politički lice. Mi smo spremni da u tome učestvujemo. Ja bih više volao da vlada manja. Ovo nije fontana želje. Pragmatičnost ima svoje granice. U društvu u kom se potisuje palcem, se rukuje pesnicom. Smatram da nastavnicima nije mesto u politici. Hvala vam na tome što ste me pohvalili. Kaži prst, B92, odgovor na sva pitanja. Od ponedeljka do četvrtka, od pola deset. Kaži prst, B92. 9.30, dobro jutro, kaži prst radija B92, moje ime je Danica Vučenić. Od sutra 1. januara oficijalno počinje da radi Agencija za borbu protiv korupcije. Agencija počinje u uslovima verbalne podrške koja dolazi od političara i u atmosferi koju slika stepen percepcije korupcije, to jest utisak građana i građanke o korupciji, a ta ocena je 3,5 i zapaženo 83. mesto. Pre nekoliko dana urednik ekonomske rubrike u Politici Miša Brkić je podsjetio na primer Hong Konga, koji se sa korupcijom borio skoro dve decenije, ali sa budžetom od 72 miliona dolara godišnje. Na čelu antikorupcijske institucije bio je Bertrand Despelville, Britanac, koji je početkom decenije i ovde u Srbiji konsultovao jednu od vlada šta da čini u antikorupcijskoj borbi. Rešenje je po njemu jednostavno: primjena zakona, prevencija i edukacija. Kada se ova tri elementa u praksi primenjuju zajedno, proizvode efekat gađenja i neprihvatljivosti koruptivnog ponašanja. Koliko je ovo moguće primeniti u Srbiji s obzirom na činjenicu da već kod prvog elementa primene zakona imamo problem? U kojoj meri su partije i njihovi lideri spremni da se bore protiv sebe u oblasti finansiranja partija? A koliko je čelnica Agencije za borbu protiv korupcije spremna da primeni ovlašćenja u slučaju visokih funkcionera koje mogu završiti zatvorom za ono ko ne poštuje zakon? Pitanja su za gošću Kaži prsta, gospođu Zoranu Marković, direktorku Agencije za borbu protiv korupcije. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste ovde. Hvala vama na pozivu. Sutra, 1. januara, počinje oficijalno da radi agencija. Pretpostavljam da se nećete pojaviti baš 1. januara svi na poslu. Nećemo sigurno. ali ono što je pitanje posle praznika, da li u punom sastavu radi agencija ili još nedostaje ljudi koji bi trebalo sa vama da rade? Pa potrajaće nekoliko meseci do tog punog sastava. Mi smo sad u decembru dobili sredstva iz budžeta za rad u 2010. A sa 1. januarom imamo 13 zaposlenih koje preuzimamo iz Republičkog odbora za rešavanje sukoba interesa. I to nam je start. Mi ćemo prvi konkurs za prijem prve grupe radnika u stručnu službu objaviti tokom januara. Nije bilo moguće to sad iz tehničkih razloga uraditi pre nove godine, ali u toku januara bismo primili prvu grupu koja opet čini negde između 13 i 15 ljudi. Ta dinamika je utvrđena budžetom, ne možemo sad da idemo preko nje. Planirano je da u tri grupe zaposlimo ukupno 45 ljudi, kako je planirano za ovu godinu. Da. Tako da će malo potrebati do punog sastava, ali imamo dovoljno za početak, imamo dovoljno da počnemo da radimo sve poslove koji su nam stavljeni u nadležnost. I kako vi, evo, u startu ocenjujete, da kažem, atmosferu u kojoj počinjete da radite? Koliko podršku imate iskrenu vlade i političara? Jako je važno da imate njihovu podršku. I koliko, da kažem, je u atmosferi u kojoj građani percipiraju korupciju, stepen korupcije kao jako visok, je teško početi sa ozbiljnim radom? Evo, ja sam postavljena na ovo mesto u julu ove godine, ne kažem prošle godine, dakle još smo u 2009. Za ovih šest meseci, vrlo napornih, moram da kažem, jer je to početak, to je počinjanje od nule. U uslovima koje ste vi naveli u vašem uvodu, evo sad što ste rekli, dakle, uslovima u kojima mi znamo da je stanje sa korupcijom u Srbiji teško, da treba ozbiljno da se radi, da nedostaje neka karika u celom ovom poslu, u svim aktivnostima, naporima koje su razne institucije i vladine i nevladine do danas uradile. Dakle, vidno je da nešto nedostaje. Mi nikako ne napredujemo u toj borbi protiv korupcije kako bismo mogli, s obzirom na broj ljudi i institucija koji su se time bavili. Mi smo naišli zaista na veliku saradnju. Ja ne mogu da se poželim ni na šta u ovih proteklih šest meseci. Kome god smo se mi obratili, izašli su nam u susret. Počev od Ministarstva pravde, koje je zapravo, zahvaljujući kome smo mi dobili sredstva za ovaj pripremni period u 2009. jer su oni pripremili budžet za taj
pripremni budžet agencije za 2009. A sad ste dobili pun budžet. Sad smo dobili pun budžet. Prostorije za rad smo dobili pod ljubaznošću Republičkog odbora za rešavanje sukoba interesa, u čije smo se prostorije prosto uselili jer nismo imali gde. Ali sve to je polako rešavano bez ikakvog stresa, bez ikakvog otpora, bez ikakve onog čuvenog ćutanja je li administracije. Ali dobro, ovo je ipak i to je pripremni period. Jeste. I tu je najlakše dati podršku. Znači ona, kako da vam kažem, verbalna podrška ne košta ništa, ona je najjednostavnija, najjeftinija. Na tehničkim stvarima je možda najlakše dati, ali nekad i nije. Znate, ne možete vi baš obećati nekoj instituciji prostorije ako toga nema. Mi smo to pitanje relativno lako razrešili sa Ministarstvom pravde. Pitanje druge tehničke podrške se još uvek rešava. Mi smo prosto zavrnuli rukave i krenuli da radimo. Dakle, ne možemo ni mi da sedimo i da očekujemo da nam neka državna institucija nešto moguće. Da, mi to ali državne institucije imaju obavezu ako s obzirom na kandidaturu koju smo predali, s obzirom na i na pritiske komesara Evropske unije i na izveštaj o napretku gde također postoji deo o antikorupcijskim telima. Dakle, to sve stoji i ta podrška je potrebna. Ali i agencija je osnovana kao državna institucija. Dakle, ne možemo mi da se ponašamo kao neodgovorno dete koje čeka da mu se nešto reši. Dakle, mi moramo da uradimo sve što je na našoj strani da osposobimo da ova institucija što pre počne da radi, a imali smo taj period od 6 meseci koji nam je jako dobro došao da to zaista i pripremimo. Tako da mi sutrašnji dan, bez obzira što 1. januara ne radimo, ali dočekujemo spremni da počnemo da primenjujemo one odredbe za zakona koje se odnose na sve funkcionere, tako da možemo da im i pomognemo i da postupamo po zakonu. E sada, nema dileme. U kojoj meri je primenljiva ova formula čuvenog borca protiv korupcije Bertrana de Spelvila, to je primena, edukacija i treće je prevencija u Srbiji? To je stvarno, to je zaista zlatno pravilo za korupciju. Ja moram da kažem da je, zahvaljujući podršci UNDP-a, kancelarije UNDP-a u Beogradu, nama bio u poseti u oktobru nedelju dana zamenik direktora agencije Hong Konga za borbu protiv korupcije, znači zamenik gospodina de Spelvila, koji je 30-ak godina bio na čelu te institucije. I mi smo imali zaista izuzetno zadovoljstvo da čujemo njihova iskustva. Preneo nam je neverovatne, ne samo iskustvo, nego i savete šta i na koji način početi, jer su oni počeli u okolnostima koji su bili mnogo, mnogo gori nego što je to sad situacija. Da, ali sa budžetom od 72 miliona dolara godišnje. Pa, da, naravno, ali ne može se porediti bogatstvo, nacionalno bogatstvo Hong Konga ili dohodak nacionalni Hong Konga i Srbije, to prosto nije uputno. U nekim procentualnim relacijama i srazmerama oni imaju mnogo više procenata nacionalnog budžeta nego mi. Jedna jako dobra stvar koju je on rekao je da sa pozicije njegovog iskustva danas, posle 30 godina, bilo koja država koja ne izdvoji više od 0,000183, nije važno, što ima više cifara iza tog zareza, to je još uvek neozbiljna borba protiv korupcije. Dakle, on to posmatra vrlo racionalno u ciframa. Onog trenutka kada procenat budžeta koji dobije antikorupcijska institucija dođe na 0,38, to je onda već ozbiljno ozbiljna podrška države. Mi smo pokušali da izračunamo, pa smo došli na 0,00 i dalje više nije bilo bitno. Dobro. Šta vam to govori? To govori da, ali opet treba tu da se uzmu mnoge druge okolnosti koje nisu nikada iste u državama kad to poredite, ali govori da zaista ozbiljno opredeljenje države da se izbori sa bilo kojim problemom jeste i ozbiljno davanje novčane podrške. Ne samo, naravno, verbalne, deklarativne, političke ili bilo koje druge. Znači, podrazumeva se celokupna podrška, pa i finansijska. Ali mi počinjemo, mi smo na početku, mi smo napravili instituciju koja za prvu godinu ima 60 zaposlenih. To deluje prilično malo u odnosu na 1300 koliko je u Hong Kongu postojalo. Ne možemo baš da poredimo, opet kažem, bili su uslovi, bilo je razloga zašto su oni morali da naprave
tako veliku instituciju. Za nas je u ovom trenutku dovoljno da napravimo 60, da popunimo 60 i da napravimo prosto kostur ili onaj čisti okvir te institucije da je postavimo na noge. Da. Pre jedno 2-3 minuta ste rekli da nešto očigledno nedostaje ako se svi da. Javno zalažu za borbu protiv korupcije, da je stepen percepcije dalje visok. Iako imamo hapšenja i medijske afere različitih, da kažem, razmera i mafija, ali sve stoji i dalje, bar se čini prema ovim podacima Transparentnosti Srbije, u mestu. Šta to nedostaje? Šta nedostaje? Pa evo, da se vratim na ova tri elementa koje je direktor agencije Hong Konga isticao kao neophodno za borbu protiv korupcije. Nedostaje prevencija, nedostaje edukacija. Dakle, afere su posljedica korupcije. Hapšenja su posljedica korupcije. To je već inkriminacija, to su već krivična dela, to su već istrage, to je već kasno da se bilo šta radi na sprečavanju. Tu više nema mesta sprečavanju, tu morate, dakle, rešavati posljedice. Nedostajala institucija koja je mogla da se i trebala da se bavi koordinacijom, koja je trebala da se bavi prevencijom i koja je trebala da se bavi edukacijom. I to je sad agencija dobila i to je možda ja se nadam da je to nedostajuća karika. Mi ćemo uraditi sve da mi nadomestimo taj nedostatak, ja ga vidim u tome. Mi sad imamo nadležnosti da radimo, ne samo nadležnosti, nego je težište stavljeno na prevenciju i na edukaciju i to je malo dugoročni posao, ali možda najlepši posao koji nas očekuje. A koga ćete edukovati? Kako? Ko je prvi ko treba da se edukuje? Pa prvo su funkcioneri, jer se na njih zakon odnosi. Dakle, prevashodno treba njima ukazati šta je to, koje je to ponašanje, koje su to postupci, kako treba da izgleda uopšte javno ponašanje, obavljanje javne funkcije da bi se otklonila bilo kakva sumnja u njenu korupciju. Oprostite, samo povodom toga, da li ste bilo kakav zaključak izveli iz činjenice da ste pre nekoliko dana u Novom Sadu imali veliki okrugli sto na temu edukacije funkcionera, da. Gde se pojavilo više novinara nego funkcionera koji treba da prijave imovinu. Da li ste izveli neki zaključak iz toga? Teško, ali nam je utisak koji smo poneli, pre toga smo bili u Nišu, bilo je vrlo slično, bio da postoji veliko nerazumevanje. Negde ima straha, negde ima možda i bahatosti, to je teško zaključiti na pamet, ali utisak je da je veliko nerazumevanje šta ćemo mi to raditi i zašto smo mi tu uopšte došli. Imati podozrenje da kad pozovemo telefonom i predstavimo se, kažemo, Agencija za borbu protiv korupcije, onda je sledeće pitanje što ste zvali baš nas. Dakle, negde postoji percepcija u javnosti da smo mi institucija koja će sada da goni, juri, hvata, hapsi i ne znam kakve mere. Ne, ja ne mislim da je to loše, mislim da za to postoje već institucije u Srbiji, nije trebalo da dođemo i mi sa tim. Mi ćemo se baviti nečim drugim i prvi nam je zadatak da tu percepciju našeg rada i očekivanja javnosti, funkcionera, medija, građana, nevladinog sektora, međunarodne zajednice svedemo na realnu meru šta mi zapravo možemo i šta mi zapravo radimo. Da. Gospodin Beljanski je nedavno rekao u jednom intervjuu kada su ga novinari pitali kakav je njegov utisak o podršci koju je imao do sada, on je bio čelnik odbora za sukob interesa koji sada prelazi faktički ceo u agenciju, i onda je opisao da su funkcioneri i političari verbalno se jako zalažu za borbu protiv korupcije i da ispunjavaju svoje obaveze, ali da strašan otpor pokazuju kada to treba da primene. E sad, pitanje je kako ćete vi slomiti taj otpor? Pa zakon o agenciji je pokušao da ispravi te manjkavosti koje su se pokazale u radu Republičkog odbora. Dakle, Republički odbor je imao savetodavne, ipak mogu da kažem da su to savetodavne mere. Ako vi možete nekom izreknete meru upozorenja, ali nemate mogućnost da tu meru izvršite ili nemate mogućnost da mu izreknete oštriju sankciju, onda to zaista ostaje na nivou saveta i preporuke. Pa da, onda vlada može da odbije da smeni činovnike koje... Može, prosto ostaje jedan prazan prostor posledice, odnosno kako sprovesti u delo ono što ste vi zaključili da nije dobro. Agencija je dobila u ovlašćenje izricanje sankcija koje su mnogo ozbiljnije, sa mnogo težim posledicama
godinama nego što imao republički odbor. Dakle, posle mere upozorenja tu postoji inicijativa za razrešenje koja više nije preporuka, nego inicijativa za razrešenje funkcionera. Onda imate čitav niz vrlo precizno propisanih prekršajnih kazni koje ovog puta nisu samo za funkcionere, nego i za institucije u kojima oni nezakonito obavljaju funkciju, tako da postoji sa obe strane mogućnost utvrđivanja prekršajne odgovornosti. I na kraju krajeva imate tu zatvorsku kaznu i da je neprijavljivanje imovine i lažno davanje podataka sad propisano kao krivično delo za koje je propisana kazna zatvora 6 mjeseci do 5 godina. To onda povlači automatski prestanak funkcije koja se obavlja, zabranu obavljanja bilo kakve javne delatnosti u periodu 10 godina po pravosnažnosti presude, vraćanje imovinske koristi, a onda već kad uđete u tu zonu krivičnog postupka, onda podležete i ovim odredbama zakona o oduzimanju imovine stečene krivičnim delom. Dakle, posljedice su izuzetno ozbiljne. Jeste spremni da do kraja idete u tim ovlašćenjima? Naravno da smo spremni. To je zakon koji je propisan, koji treba da se primenjuje, koji će se primeniti u svim onim slučajima kada se utvrdi da postoje uslovi za primjenu određenih odredbi. Uopšte nema dileme, nemamo razloga da se igramo sa zakonom, ali nam je namjera da funkcionerima vrlo jasno objasnimo šta je poruka ovog zakona. A poruka zakona je ipak preventivna. Dakle, sankcija ovdje jeste u funkciji te generalne prevencije. Nemojte se ponašati, nemojte kršiti zakon jer su posljedice vrlo ozbiljne, ali dajte da taj posao koji radite, radite kvalitetnije, jer je to u interesu svih nas. E sad, nacionalna strategija za borbu protiv korupcije usvojena pre 2005. godine, ulazim u petu godinu. I koliko sam razumela, neke stvari u toj strategiji su u 2010. zastarele. Šta je to što vi morate da promenite iz te nacionalne strategije? Pa nije strategija sama po sebi loša. To je jedan strateški dokument koji jeste napravljen da traje jedno 6 do 10 godina. Strateški dokumenti imaju tu svrhu. Ono što jeste negde prevaziđeno akcioni plan koji je donet 2006. na osnovu strategije. Dakle, čitav niz aktivnosti koje su planirane za državne organe u skladu sa strategijom, a da bi se ciljevi strategije ostvarili, su usvojeni 2006. godine i sticajem okolnosti su ušli i u preporuke Saveta Evrope GRECA, Grupe zemalja za borbu protiv korupcije. Pa su nam tu negde i preporuka za ispunjavanje. Ali, akcioni plan je negde sad treba ažurirati, jer nažalost nije bilo aktivnog praćenja njegovog ispunjavanja. Jako je teško sada od 2009. pobrati sve državne organe koji su dobili obavezu da urade određene aktivnosti, odnosno, a one se sastoje od javnih seminara, konferencija, obuka, usvajanja zakona, procedura. Dakle, tu ima niz aktivnosti koje su planirane, predviđene i oročene. Mnogi od njih su urađene, neke nisu, neke vreme pregazilo. Dakle, taj kompletan dokument treba ažurirati i vidjeti sa čim mi zapravo startujemo i šta je pametno raditi od januara 2010. da bi strategija takva kakva jeste zaista bila ispunjena. Da. E sad, rekli ste da očigledno nešto nedostaje našoj borbi protiv korupcije kada sve stoji, a imamo to verbalno. A šta konkretno? Dakle, prevencija nedostaje. To zaista nismo do sad imali. Kako god da pogledate unazad, ajde recimo da idemo tamo od 2000-te, to je najrelevantnije, to je period tih demokratskih napora. Nedostaje preventivni element, nedostaje edukacija. Početi od predškolskog uzrasta objašnjavati šta zapravo znači u svakodnevnom životu korupcija, čega se ona sastoji, kako ona izgleda i gde mi svi možda skliznemo u nju svakog dana, a da to ni ne znamo. I ta preventivna nadležnost agencije je izuzetno važna sa ovlašćenjem koje je zakonom dato za donošenje planova integriteta. Plan integriteta je takozvani risk assessment. Dakle, to je procena rizika od korupcije svakog postupka koji se primenjuje pred državnim organom. I oni su sad u obavezi da ih revidiraju. E sad, šta će biti prvi zadatak od sutra, odnosno kada dođete na radno mesto posle praznika, svi vi koji za sada radite tamo, čime se prvo bavite? Da li je to imovina funkcionera, da li je finansiranje partije, šta je?
Prvi zadatak je prihvatanje izveštaja o imovini, tu je propisan rok do 31. januara za sve funkcionere. To su dakle sva izabrana, postavljena, imenovana lica u Republici, sve do lokalnog nivoa, osim odbornika lokalnih skupština. Njihova obaveza je da do 31. januara agenciji dostave svoj izveštaj o prihodima i imovini na obrascu koji smo propisali, koji je na našem sajtu. I to je prvi posao koji ćemo zajedno sa njima da odradimo. Da. Mi da primimo, oni da pošaljemo. Do sada je, ne znam, 13.000 funkcionera bilo u obavezi, da, a sada je 30.000. To je neka procena, mi još to ne znamo. Državni organi imaju istovremeno obavezu da nam pošalju spisak radnih mesta u svojim institucijama koje se smatraju funkcionerske sa imenima lica koje ih obavljaju. Mi na osnovu tih obaveštenja, a formulari obaveštenja su također na sajtu, mi na osnovu tih obaveštenja ustrojavamo registar funkcionera. Na osnovu toga ćemo onda znati tačno koliko ljudi potpada pod ovaj zakon po ovoj definiciji koja je data. E sad, po kom kriterijumu ćete vi provjeravati? Dakle, vi imate ovlašćenje da ukoliko neko lažno prijavi, da to proverite, da proverite da li je neko slagao, koliko imovine prebačeno na, ne znam, ženu, decu, rođake, mada on nema, ne, ovog puta se nemaju obavezu da upisuju, jel? Prijavljuju imovinu za sebe, za bračnog i vanbračnog druga, da, i za maloletnu decu s kojom žive u istom domaćinstvu. Za druge, ali ne, za druge ne prijavljuju. Međutim, po kojim kriterijima ćete vi da kažem, birati koga ćete proveriti? Da li ćete ih nasumice proveravati ili ćete morati da dobijete neki signal da je neko slagao kada je popunjavao formular? Kako ćete to? Zakon je tu vrlo precizan, dao nam je ovlašćenje da utvrdimo godišnji plan provere ili po nivoima vlasti ili po kategorijama funkcija. Dakle, na nama je da sad u januaru utvrdimo na koji način ćemo u toku 2010. vršiti kontrolu. To je dakle jedan način. Drugi način je da po službenoj dužnosti proveravamo sve ono što smatramo da je vredno provere. I treći način proveravanja su prijave građana. A šta je vredno provere? Ukoliko smatramo da je zbog funkcije koju obavlja, zbog odgovornosti koju funkcija povlači, potrebno da proverimo imovinu. To ne znači da mi pokrećemo postupak. Mi samo proveravamo podatke. I mi to možemo da počnemo da radimo za sve, pa da vidimo koliko ćemo da stignemo. Pa možemo da radimo samo za republički nivo, možemo da utvrdimo da radimo samo za funkcionere na nivou, recimo, gradskih vlasti. Možemo da radimo samo za predsednike opštine u jednom trenutku. Dakle, to nisu izuzetno veliki brojevi funkcionera, tako kad izdvojite po kategorijama koje je nemoguće proveriti. Ali kažemo, provera sama po sebi nije pokretanje bilo kakvog postupka. Provera je naše ovlašćenje i kad utvrdimo, i ako utvrdimo da se neki podatak ne slaže, obaveza nam je da pozovemo funkcionera i da to razjasnimo. I ako se ta situacija razjasni, onda je to zaista sve u redu. Ako ne, onda ulazimo u tu zonu pokretanja postupka u kome se sad funkcioner poziva da dostavi dokaze, da ako dokaza nema, da mi utvrđujemo u kojoj meri se radi o povredi zakona i koja kazna može da se primeni. Imate jednu, recimo, vrlo ozbiljnu prekršajnu kaznu za funkcionere koji ne dostave izveštaj do 31. januara, a dostave ga posle isteka roka, propisana je novčana kazna sve do 50.000 dinara. Dakle, sve ako ste izvršili obavezu 6. januara, podatke kojima su nam u javnosti od 13.000, svega polovina njih. Polovina, 6.000 je bilo izuzetno savjesnih ljudi, međutim drugačija je bila i dinamika i drugačiji je bio taj obrazac i sve je ovo sad malo drugačije u odnosu na dosadašnja pravila. E sad, vas smo, ja mislim, mi novinari milion puta citirali od letos kada ste onu izjavu po kojoj nekako ste i postali prepoznatljivi, a to je da izveštaj partije vređaju inteligenciju svakog čoveka. Jedan od vaših poslova jeste kontrola finansiranja političkih partija, oblast koju je najteže kontrolisati, sa kojom se hvataju u koštac mnogi, ali nikako do kraja. Pitanje je zapravo koliko, da kažem, je moguće to iskontrolisati iz perspektive agencije. Vi sami ste rekli da ćete dati sve od sebe. Sama ta činjenica da ću sve od sebe već govori da sumnjate da ćete moći do kraja da je.
Ne, ta činjenica samo govori da to beskompromisno treba da radimo, da tu uopšte ne treba da se razmišljamo da li ili ne. U tom smislu daćemo se od Dobro. Sebe. Mi smo formirali u oktobru jednu ekspertsku neformalnu radnu grupu koja nam je izanalizirala zakon o finansiranju političkih stranaka. Dakle, mi smo institucije u osnivanju i nemamo to institucionalno iskustvo u primjeni tog zakona. I u tu radnu grupu smo pozvali analitičare, a pozvali smo i kolege koji su do sada po dosadašnjim propisima bili u obavezi da taj zakon sprovode. I došli smo do zaključka da u nekim delovima taj zakon nije toliko loš, da u nekim delovima zaista loš, a da tamo i gde je bio dobar nije baš tako dobro ni primenjivan. Tako da sve zajedno nemamo neko izuzetno dobro iskustvo i ne možemo mnogo da iskopiramo i da primenimo od januara. Moramo da ga menjamo. Ja se nadam da će vlada Srbije vrlo brzo i doneti odluku i formirati zvaničnu radnu grupu za promenu tog zakona. Koja je inače najavljivana od letos? Koja je najavljivana od letos. Ali mi sada u 2010. imamo ne samo najavu, već i planiranu posetu eksperata Saveta Evrope, Greka, koji će doći da upravo ocenjuju pravni okvir u oblasti finansiranja političkih stranaka. Mi smo upravo kao država juče poslali odgovore na upitnik koji oni pošalju, dakle njihova procedura to podrazumeva. Mi smo dakle nekih 30 strana analize situacije po upitniku koji oni šalju poslali i to će biti prvi materijal koji će oni analizirati, a onda doći u Srbiju. I šta ste napisali u toj? Napisali smo situaciju kakva jeste. Dakle, po onim kategorijama i po onim pitanjima koja su jednaka za sve zemlje članice Saveta Evrope i mi smo odgovorili. Kako je po vašem sudu situacija? Pa, upravo ovako kako sam rekla, dakle, ima dobrih rešenja u tom zakonu, nije on baš tako loš, ali ima zaista rešenja koja nisu primenljiva i koja nisu ni jasna ni dobra i to je negde, zbog toga je i dosadašnje izveštavanje stranaka, pogotovo kad se radi o troškovima kampanje, bilo nejasno pa dobro, i neprecizno. Pa dobro, do sada su stranke same sebe kontrolisale i u tome. I nije bilo efikasne kontrole. Dakle, mi ćemo za sada izmeniti obrazac izveštaja o troškovima izbornih kampanja. Smatramo da je on najlošiji, da njega prvog treba promijeniti, da troškovi izbornih kampanja moraju da budu detaljnije navedeni, transparentniji i jasni. Ovo sada zaista su izveštaji iz kojih se ne vidi ništa. Ne da se ne vidi ništa zato što oni nešto kriju, nego prosto nisu primereni realnosti. Zakon, ako se promeni, bit će nam mnogo lakše. A mislite da ne kriju? Mislite da partije ne kriju? Pa ja ne znam da li oni kriju. Prvo da vam kažem, to bi trebalo sad da se pokrene postupak i da imam zaista indicije i osnovane sumnje, dovoljno činjenica da kažem da oni kriju. To je već stvari istrage. Ja mogu samo da kažem da izveštaj ne oslikava realno stanje po cenama, troškovima i njihove zastupljenosti u javnosti i u medijima kada se vodi kampanja. Dakle, mi ćemo i zajedno sa nevladinim organizacijama raditi i monitoring u jednom trenutku, pa ćemo videti u kojoj meri taj obrazac koji mi napravimo treba još da poboljšamo. Da. Dakle, na tome se mora konstantno raditi. Odjavljujemo se iz televizijskog dela. Kaži prsta, gošća je bila Zorana Marković, direktorka Agencije za borbu protiv korupcije. Nastavljamo razgovor još nekoliko minuta na radiju.